Crnomorska inicijativa prestaje da funkcioniše od 18. jula. Rusija povlači garancije za bezbednost plovidbe i zatvara pomorski humanitarni koridor u severno-zapadnom Crnomoru, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Ministarstvo je navelo da se ruska strana protivi njegovom daljem produžavanju, o čemu su danas zvanično obaveštene turska i ukrajinska strana, a obavešten je i sekretarijat Ujedinjenih nacija. To znači povlačenje garancija za bezbednost plovidbe, zatvaranje pomorskog humanitarnog koridora, obnavljanje režima privremeno opasnog područja u severozapadnom Crnom moru i raspuštanje zajedničkog koordinacionog centra u Istanbulu. Bez učešća Rusije, Crnomorska inicijativa prestaje da funkcioniše od 18. jula, ističe se u saopštenju. Također se navodi da u uslovima očigledne sabotaže u realizaciji istanbulskih sporazuma nastavak Crnomorske inicijative, koja nije opravdala svoju humanitarnu svrhu, gubi smisao. Ministarstvo spoljnih poslova je naglasilo da ako zapadne prestonice zaista cene crnomorsku inicijativu, onda treba ozbiljno da se zamisle o ispunjavanju svojih obaveza i stvarnom povlačenju ruskih đubriva i hrane iz sankcija. Samo po dobijanju konkretnih rezultata, a ne obećanja i uverenja, Rusija će biti spremna da razmotri obnavljanje sporazuma, dodalo je ministarstvo.